Moram da kažem da jako godi kada brojni ljudi koji dolaze u naš grad govore da smo lideri u Srbiji kada je reč o realizaciji projekata i o tome svedoči sve to što je urađeno u našem gradu. I evo da kažemo, juče upravo i tim povodom održan u našem gradu jedan veoma važan sastanak u okviru drugog poziva, ili tako, IPA programa prekogranične saradnje. U prilog tome da je grad Pirot već godinama lider u sprovođenju projekata prekogranične saradnje Bugarska-Srbija, govori i to da je juče baš u Pirotu održan šesti sastanak Evropske komisije na kome su izglasani projekti koji će biti odobreni po drugom pozivu Interreg IPA prekograničnog programa Bugarska-Srbija. S obzirom da smo septembra obavestili da smo prešli tu prvu takozvanu stepenicu, odnosno administrativnu proveru projekata, naša dva projekta gradske uprave idu dalje, tako da sada nakon zvaničnog glasanja možemo reći da projekat pod nazivom Razvoj IT sektora u prekograničnom regionu jeste odobren za finansiranje od strane Interreg IPA programa, dok je projekat izgradnje terena sa vešačkom travom na rezervi takozvanoj, što znači da će on možda biti odobren za finansiranje u nekom narednom periodu, nakon pregovora, usklađivanja budžeta i kada se vidi koliko sredstava je ostalo. Tako da te rezultate čekamo i nadamo se naravno pozitivnim rezultatima. Mogu sa zadovoljstvom da istaknem da je glavni menadžer, program menadžer IPA, gospodin Žil, danas posetio projekat pod nazivom Sprečavanje demografskog kolapsa u prekograničnom regionu, po kome je nabavljena savremena medicinska oprema i nameštaj za medicinske svrhe koji su smešteni u opštoj bolnici u Pirotu, što govori o značaju naših projekata, o značaju našeg grada, o važnosti našeg grada uopšte u prekograničnoj saradnji. On je sa svojim saradnicima obišao bolnicu, obišao opremu i odeljenja na kojima je smeštena ova oprema i upoznao se sa rezultatima našeg projekta, istakao veliko zadovoljstvo i veliku želju da opet dođe u Pirot, da opet sarađuje sa nama i da istakne važnost Pirota kao lidera u prekograničnoj saradnji. Da li je posetio možda i neki drugi objekat koji je realizovan? Da, on je juče takođe sa svojim saradnicima obišao i tvrđavu Kale, koja je skoro zvanično otvorena za posetioce i takođe bio oduševljen, jer je to jedan od naših najvećih projekata iz prekogranične saradnje koje smo do sada realizovali, tako da to sve govori o nama, o našem trudu i radu i veoma smo zadovoljni i čekamo pozitivne rezultate. I samo da kažem još i to, dakle, za projekat koji je odobren za IT sektor u prekograničnoj saradnji, koliko para, kolika je vrednost ovog projekta? Vrednost ovog projekta za grad Pirot je oko 82.000 evra i ovaj projekat je iz oblasti mekih projekata, mekih mera, odnosno što podrazumeva obuke i treninge. On je iz prioritetne ose mladi, što znači da će biti fokusiran na mlade ljude starosti do 29 godina, mlade nezaposlene ljude koji će se obučavati za rad u IT sektoru, odnosno bit će obrađivani programski jezici i osnove programiranja. Nakon toga ćemo imati zajedničku jednu radionicu za sve one koji su pohađali takve obuke i u Montani. Nisam rekla da je vodeći partner na ovom projektu Matematička gimnazija iz Montane, dok je grad Pirot drugi partner na projektu. Takođe biće nabavljena i kompjuterska oprema kroz ovaj projekat kako bi na njoj moglo da se vežba. Polaznici će biti podeljeni u nekoliko grupa i radit će se po dva meseca će ići na obuke, a nakon toga zajedničke radionice, provere znanja i možda nešto dalje, znači za one koji se pokažu uspešno na ovim radionicama. Koliko dugo traje projekat? Projekat traje 15 meseci.